Ćao ljudi, došao sam u Hrama Svetog Save i hoću live da iznenadim jednim malim poklonom. Ajde da vidimo šta to ima tamo, za sve ove godine što me trpi. Evo ljudi, mislim da sam uzeo pravu stvar za live. Mislim da će da mi se svidi jer iz ovog mesta. Ajde da iznenadim. Vidite kako ona tamo ljubi ikone, joj moja Španjolka, kje slatka. Ajmo da iznenadim. Srce, imam jedno iznenađenje za tebe. Šta si rekao? Nimam nešto specijalno za tebe. Šta misliš? Ne znaš? Pa moje srce, ovo sam ti uzeo jer te volim puno. I što si me trpela mnogo sve ove godine. Kažem ljudima da... Srce, kako je lipa. Si uzeo ovde? Da, da. Da te podseti kako smo se upoznali. A? Joj, moje srce, nemoj da plačeš. Oj. Kako je lipa. Viđa se. Da. Hvala, srce. Kako je lijepa. Kao ti? Uš. Volim te. Andrija, puno me iznenadilo. Mnogo sam srećna. Ovo znači puno, puno, puno za mene, pošto vi znate, ovo mjesto je mnogo specijalno za mene. Obožavam. I uvijek kad dolazim, osjećam neka energija ke ne mogu da kažem. No lo puedo decir con palabras. Me siento muy afortunada, mnogo zahvalna i mnogo srećna. Volim te. Ja. Ćao, ljudi.